priču kako je vam rami da zavori sve za vam, pa ne mre na jednim mjestu sve budi. Gdje je to prekinuto? Evo ovdje. Aha. Pa ću ovdje. Ima maska tam, jemi. Odi vam. Ima i mame i tebe, pa vidit ćemo šta će starija se Eka reći. Da, ovo. Ja, otu, ja, ovo, da, da, otu, otu, otu. Ne možeš, vano sam putoviti. Nemoš tam u jednu stranu. Pa treba pojačati. Svi vam ješta sreća u nesreći, da imaš prijatelja tu. Imamo jedne jarane su mehaničari, jedne su ovo, jedne ono, jebi ga. Ja sam tesar drvenu, moram napraviti što hoćeš drvenu napraviti. Ovo sam sve sve radio ja, ručno. Svoje ruke, krov, sve radio ja. Ti bi zavario, ali na šta bi ličio? Zavario, a bilo bi opet ne mere prekini kad zavari, jebi. Ali šta ćeš se? Dobro je. Ako otkini je, dobro se drži. Pa ponovit ćemo. Treba ponovit, ne treba ponavljanje. Malo bi se procikno. Ne, ne. O, berni! Op, curi! Curi, o! Gdje, curi! Ani! Dobro je. Ići! Djeca! O, o, o! Visoka kobila? Gore. Gore? E, ljučeo, poslano štadi. Ima li meše gdje? Evo ga vam, evo ga, paci se, jarane moj. Pa dragi mešta, ti još nisi u penziji. Joj, eto, tamam, trebam u penziju, ne daju mi još. Vidite, mas još. Mašao, meše su ovo ista dva što sam bio prošli puta. Pa prošli put ovo se narasli, samo malo se narasli. Nisu oni malo, naravno ste prerasli. Jebi ga, eto viću ljudi maleni su opet, jebi ga, sve ja znam, jebi. E sad, znaš kako imaju ono, kaže, s godinama čovjek se počne smanjivati. Pa ja, moram biti konji tako jebem, ne znam šta je. Pa koliko je njiva? Pa ima 5 godina, sad će biti ovi u martu 5, a oni će biti u julu 5. Pa nisu oni još došli do one tačke gdje počinju se smanjivati. Ja bi ga sad ćemo biti, nemra, ima kao niče. Oni su još u pubertetu. Oni su još ovi... Eto, tamam, ali to je slabo rani, ba nema, rani nemam, jebik. Oček narastoše, molim. Jebik, od zraka. Od havi? Od zraka. Kako im biješe imena? Ovo je Rubin, oni je Bečarana. Rubin i Bečar. A ona je sestra u guru, on je gore velika, ono kad bude. Da. Ona je sestra njegova. Još je kod tebe. Ma kako, ono ne mere se uzit, ono treba pol sela povara se bere. Čuo sam, moraš izbiti onaj vrata da bi zašla. Gore izbiti. Vijenac kaže na vratima, moraš izbiti, ne može izađe. Moram izbiti gore, digit ove, gore da se dignu one. Ju voli. Rubin. Mašala moj meša, mašala. Jebi, jedan, ne borim se da imam tu robu, jebi. Hoćemo izvest ovo? Čekaj, zajedno ćemo, jer ti otim ja čoga otim. Sluša li te meša, da mi kaže? Pa eto, moram slušati. Sluša, jel? Da, slušam. Dobro. Moram slušati. Mašo, i ti si mi narastao. Koji razred sada? Sedmi. On će tradiciju nastaviti. Pa očito vidim ja, on se ne boji ovih konja. On se ne boji, ima volju, vidi se. Vidi se na njemu. Da voli to. Ovo šadi je mijeno ko krave, ovo nijesu konjivo ko krave, mijeno, samo, ali ja bi ga sad to se mazi čitao vrijeme. Aaa, paziš i mazi. To je mazenje, jarane moj, nije tu udaranje kanđijama da letiva, čeka. Dani. Samo moram i te pohvaliti, ali to ću sačkat dok izađemo na ovo svjetlo napolju. Nešto sam primijetio, moram kad izađemo pitat ću te. E onda more, kad tam vidim na sunce... Ne, na sunce, dok te malo bolje vidim. Ja. Ali baš mi je privukao pažnju, moram nešto da te pohvalim. E. E. Eto, vidit ćemo tam, eto. Jesu spremni? Idemo polako. Idemo. Uđu, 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 u
Boga mi se zgrada trese kad karačuje. Mašala, meša. I ovo rubim sad, nije. Koji? Ovo je bečar. Može li bečar izaći na vrata? Može. Malo bi se procikno. Ne. O, tur. Tur ko. Je tur. Ani. Dobro je. Dobro je sad. Vidi sad je. A ta teže kola, aj malo, malo ćemo sad i malo. Još ih malo dole, jel? Čujem, postao si ti član jednog novog udruženja. A jesam, imamo to udruženje, smo udružili se, Lasta tam. Ali eto, viću me da sam mama najgori od njima, viće. Kad god zovu, viće, ja prvi se javim. Najaktivniji član. Najaktivniji član sam. E, vidi sad kad smo izašli na sunce, evo kad te malo pogledam. Šta ti jedeš, šta ti piješ? Ti se meni podmladio od prošle puta. Znaš kako je, sad je danas, jučer je bio rođen dan, 67 punije. Ozbiljno. Danas 68. godina nastala. Sretan ti rođen. Onda jedne falati. Ovi, jedem, jarane moje, ovi, jako hranu, pa se, znaš kako dobro hranu jedeš, onda, čekaj, nema da to... nemoj mi sad to, vidi sad, znaš šta si mi sad rekao? A ja. Da konjima uzmaš od usta. Pa moram, tamo li, govoriš, pa, ne pa, jedeš, pa, šta ja, jeste, moram, ti jedeš hranu. Pa ja sebi, jebi ga, ne mrevi, zaberem ja malo. E, deda, čestitam, rođen dan. Eto, hvala ti. Dok smo, evo, ako, hvala sad, ti, službeno, 67 punih. 67 punih, jučer bilo. Maša. A eto, ovo volim, jarane moje, ovu ekipu. Konja ti je to udruženje, pozdravio bi sve svoje udruženje to što imamo, a posebno ovog glavnog ovoga, Samira i njegovog onoga Hardžiju oca gor. Nija dvojicu pozdravljam posebno, uzeo i on kobilu jednu, dobro uzeo je kobilu jednu, hoće da me pobijedi, ali ne mere ako pobijedi još. Ne može one da se... Ne mere one pobijedi niko još. Ja još nisam uživo vidio već. Ono, jarane moj, ne mere... Jel narasla još? Bečar. Jel narasla još? Vidit ćemo, sad ćemo vidjeti gore. Da? Vidit ćemo gore, imali jedno 850 kilo, ne znam, vidit ćemo. Brate, drago. Eto, ova ima jedno 650 do 700 kilo, ova ima sa končinom. Koliko je njoj sada, je li treća godina? Tri godine, ona je sestra dovoljna. Sestra, ali znam da je bila mlada oko dvije godine kad smo bili pošli. Ja, sad tri, sad treba biti ona, ne znam u koji mjesec rođena, oživljena. Tvoj prijatelj je sa nama, je li tako? Oto je tvoj, i oto je udruženje, udruženju našim Sajo. Dobro. Ima on, ima nas još, sad sastavili smo, jebi, imam ja svoje, jer ona sam uveo dosta, sami svoje, jebi, ja vićem, ja sam rekao, za dobrim ljudima idu i ljudi. I da kaže, dobra se, prašina se dobra, prašina se, prašina se, vi za bio, ja, gdje god dođem, jebi, ima neke rana, vić, oni vam, hoćemo, je, čekaj, sad. Smijem ja onda malo sa Sajom. Moreš se Sajom malo, sa dobro i njega malo. Sajo, dobar dan, selam, alek, kako godi. Evo, ide. Sajo je nadmak, pretpostavljam. Sajo, Safet ime. Safet? Safet Djedović. Safet Djedović. Iz Kerepa, jeste. Iz Kerepa. Safete, ovdje smo sada trenutno kod Meši. Tako je. Evo, pravimo jednu, što kažem, malu danas turneju sa kako ćemo, kako da ja vas nazovem, ljubitelji konja. I... Pa eto, ja sam tako to nešto, ja imam jednog končića. Jednog končića? Drijeve imam, još je drijeve, 15 mjeseci, pa ćemo vidjeti eto, šta će ispast od njega. Dobro. Pa se slani u to udruženje, iha, iha. Tako smo u to udruženje uletili, sad se ovako družimo i udruženje tako Lasta. Udruženje Lasta. Ima lijepo društvo, ljudi su solidni, okej. Okay. E sad, za Mešu znam i odako je porijeklo i koliko je dugo ova ljubav kod njega zastupljena. A evo, mogu za vas za mene. Šta. A o, ja sam kao dijete odrastao, otac je imao dva konja. Znači, negdje kad sam imao 7-8 godina, on je imao te konje. I to je neka, eto, krenula ta ljubav prema tome. Ostalo je to vjerovatno od oca, pa sam eto nabavio. Je li to ždrijebe sada prvo u vašem vlasništvu? Da, prvo je ždrijebe u mom vlasništvu. Prvo je ždrijebe. Znači možemo reći, vi jeste ljute konja dugo, ali sam početnik. A vlasnik ste frišak, ću ovako reći. Frišak, jes, to ja, mlad sam ja još, recimo da ovako nešto imam, nemam.
ćemo imati prilike upoznati žrijeve. Hoćemo, dajte, danas ćemo od njega otići kod mene. Dobro, pa ćemo, isto pa ćemo nastaviti onda pa jedan dijalog i da upoznamo Savi malo i više. Može. Malo. Mešu sam već imao prilike upoznati, bio sam ovdje, ima godina i nešto, možda, jel da Meša? Ispravim ako griješi. Ima, jebio, ne, vazima koliko je, vore bio si, ima, vidli su ljudi svi, gledaju ljudi. Da. Ima Jekim, jer oni zovu viće iz Austrije, iz Njemačke, otkada, ne, otkada zovu me. Ovo će biti zamjenik moj, eto, vidiš, on je sad vođa će biti. Desna ruka, kaže sada. O, to je desna ruka moja. Dobro. Sedmi razred, ima još da nauči. Futbal igra, futbal trenira, futbal, eto, konje voli ko i ja. Dobro. Borimo se, kad ja ne mogu hranit, on će hranit, onda kasnije, ako ja mogu, ja hranim, eto. Samo da ga pitam, kome je draži, Messi ili Bećar? Bećar. A, ruka. Bećar ili Rubi? Ne, Messi, ja sam pitao za Messi, Messi. Ti si futbal spomenuo. Pošto si spomenuo futbal. Meša, koje brojeve on nosi ovo je kupno? Ovo je 16, 14, a ovo je 15, 13. U nas na autu nisi tolike. Jebi ga, to ćemo, moramo, to vidiš ovo da... Krupan, koliko je težak on? Rubi. Ima on neko 700 kilo. Znači nije veći od sestre? Nije. Sestra je ipak... A mlađa je od njega? Mlađa, jo. Ja. Ne može nju pobijediti niko. Čeka, razlika između njih nije isti otac, jel? Nije otac isti, ja. A, tu je ta razlika. A mati isto. Mati je Posavka, riđa bila jedna. Ovi, oživilo u mene troje konja, stane. A ta visina na koga je? Pa visina je dobro i ona je bila 657 kilo, kobila je bila teška. Da, da. Ovo je konj bio, ali ovo je konj što je Zeka, 950 kilo kod ovoga. On je bio kod Zeke, on je 15.000 evri plaćen konj. Prodao ga Zeku za 15.000 evri konja prodao. To je dobro. To je bio najskuplji konj. A sad ima već i ako iskuplji još, jebi ako imaju. Aha. E, da znači. Pitan samo još ovog tvog zamjenika glavnog. Imao neki ovako caka da otac nauči? Imao. Da se desi ono da nešto uradiš, nije sine tako, nego... Ne. Desio se problem ovako. Sluša, dobro. Pa, ne sumnjam da sluša, jel pamti ove neke stvari? Morao pamtiti. Ne smije se griješiti, ovdje se. Nema greško, ne odbog. Jesi ovako šta ovako napravio kada belaj? Da nisi kada odvezao konja bez oca, izveo, ne bre, zajahao, ne smije. On je jašio gori, on je slajašio njega. Bećara? Oto je Rubina. Rubina? Ovo je Beća. Dobro. Znači tako. Bili smo onda u društvu, bio je tvoj prijatelj. Pomozi mi kako se zove, on izvlači ne trupce i šume. Aha, Mirso bio, ja. Nema ga danas. Nema, on mora trebao, zvao sam ga ja da bude, da nije bio. Treba i on je udružen tamo u toj našoj. Pa zato ja, nesunjam kad spomenuo da si prijatelj udružio da je tu. Udružio sam njega, ima iz Brčkog, ima Nake dole, oni što ima konje, isto Nake, ima sve. E, pozdravljam vas, Titovo društvo, a? Iz Palanke, iz Radarca, Zomionice. Aha, dobro. I pa smo vidjeti od sve jedno drugo Vuku, jedan drugog Erana, imamo Izbrčko udruženje, ima Dobrovci, ima Gradačac, eto, odala iz Srnice, iz Pionce, ovi iz Srnica, oni iz Očistela, eto, tu smo sabrali Zeljina. Da. Ima nas fanja, ali pojačavamo ekipu. Ali vas ima maša, što je. Ta malo nas ima dobrije ljudi, sam primamo dobri ljudi, ako su loše nećemo. Šta veliš, ne valjaju ništa, evo. Vidite, ne valjaju, jebi ga, vidit ćemo, sad ćemo vidit kad... Kolo, nema da šta valja. Kako kažeš sada, kolo ne valja. Evo, ako ne valja ovo. Ne, tačno. Stavljaj. Hoćete vi njega sad, ovako držite, ovako sad drži zajedno, ovako ne vas. Ovdje, sad ovdje ovoga drži, ovdje neće, ovdje, neko Osman drži, ovdje ti ovdje. Osmane.
Ajde, da nije šta ostalo, čekaj ću vas vidim. Ovo će vani. Daj, ovdje ga. Aj, Bečko, ote. Ajde, Osman, ajde polako, pa za 10 sat nam, Bečko, nisam. Ovo je njega. Ovo je tu kod pristala. Reba, reba. Opa! Ovo je vidite, valja, konj, vidi. Ne valja ništa. Vidi ovo. Opa, opa, to je stvar, opa. Nazadnji, nazadnji. Bečine, o, Bečine ga je učio, opa, opa. Bečar, wow! Pa što Bečiru ne dade Bečara? Trebao sam ja da to Bečiru. Znači radi, ne vere. Spusti glavu, spusti glavu. Jedva on uđe. Jedva uđe. Ovo je evo što ovdje vidi, samo sam napravio ste ženi da mora u papčama u štalu ići. U nema tebe, blata. Čekaj, u tebi su ovi objekti narasli, šta je? Vidiš što to je bilo, vidiš što to tamo, eto ima, tu je, tu su. Lovački, jel? Lovački je ti imamo. Gleda. Zaboravio sam da si lovac. Brnjo. A lovac sam ja 35 godina. Brnjo. Nisi kriv ništa? Nijesam nikad kriv lovac bio. Dobro, dobro, pitam. Pozdrav, Brnjo. Lovac. Pozdrav! Ali imamo tamo jednu vikendicu, imamo tamo uprijekom mrdi malo angor, sam moraš jednu uđu doći da odemo gor na Majevicu, da me gor snimi. Sa čezama si govorio? Pa ja gor ćemo... Na proljeće? Pa ja... Ako proljepša? Ako prodam koja... Za zeka će bit, ne, ona mora vući sa vama. Nju ne daš, jel? Pa kaki, on ju teško... Hajmo, ona je tvoj dijamant. Ne, ono je jarane moj... Ona je... Jedino morao bi naći još jednom ovakvom parim, da imam par. A imam u jarana, mi ćemo sparivat, tako. Ona je tvoj Messi. Jel' da? Ovo jarane, ovo... Je ovo čobanca? A? Jel, sa strujom? Nije, nije, ne struji. Aha. Tamo nije sam malo javne, ja vezi dobro javne. Mašala, mašala. Jesu te pjege bile po njoj, nisu? Jesu malo bile, tako su. Hoće ona izbijelit? Ne, će nikad izbijelit ona. Ja, boje, vidio je boje srebro. Šta je on zakačio? Moraš da sam. Ajde, zvuči sam, zvuči kim. Uuu, udari glavom, Bona, pa šta ti je? Svidio je ona nego 3 metra visok. Ona to izbija. Ja, lak ću ja sad njom odmah. Može, može. Devet mjeseci, sad će biti 15, 14 do 9 mjeseci kako je zebna. A ćemo vidjeti, ako bude, ako se ozrijevi, onda ćemo tražiti. Još jednu živu, op, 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 aha! Ocano! Sjetica! Ona je ogromna! Jo, op, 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 aha! Sjetica! Sjetica! Koliko ti reče Meša ima kila? Ima jedno bilo 800 kila sad. Ajde, 750, 60, tako nešto, ali trebalo je biti da se digni na veći. Još? Pa trebalo da ovdje docone, da ću naći ako bude zdravi živ. Jer ona je sad tek u razvoju. Vidim ja. A jaka je, snažna. 3 godine sad, 3 godine i ovoj. Ne, može 3 godine, sad će biti ovoj. Ali eto. Jel se da uzjehat? Pa nijesam probao, nijesam jebi ga, on će, Osman će to malo probat, a nijesam, eto slabo izvodimo, nemam kad.
Vidim ja da je ona željna malo da... Ona je pasla uvijek, samo ne mene sad klizao, vidiš kako ide, klizao. Zaore, zaore. Ja, klizao. Vidio sam ja. Ovo je da nije klizao, ja bi nju malo da ona se oblati jedan, dva kruga, tri ovako. Svjetla. Svjetla. Čekaj, ona nije potkovana. Nije potkovana nikada. Jel nikada? Pa nije nikad. Ozbiljno. To je potkivati, jer niko ne izlazi, ustali, ustali pase, uvijek sam pustio na pašu, već. Ovo džem, džem tri i pol, četiri pol, pustio meto džemiju. Ocenu. Šta očekuješ, kako ždrijebe? Pa eto, ne znam, vidit ćemo ako Bog dadne, kako god dadne, dobro je. Ko je otac? Otac je gore u mrke, zekan jedan, ovako isti golem koji ona. Zekan koji je dobar, isti je bio zekan koji je ona. Znači, mogao bi ždrive biti koni? Mogao bi biti zeka, zekan biti. Jako, veliko. Jako. Ako bude zdrav, vidiš, zdravo, živo se prođe, onda imam, našao sam sad konja dole u zeke, rekao mi zeku da izvučemo od njegovog konja jednog ždrive. 900 kila konja teža. Nakon ovog ždrive to? Nakon ovog, ja, ovo je prvo ždrive, volje malo da je manje ždrive. Aha, volio bi da je manje, jel? A ne, ne, prvo ždrijeve manje, da bi se ona naš ko ždrijeve, ali da je veće ždrijeve, teže se ždrijeviti, onda ima problema. Komplikacije? Oko, ja, ovako manje, malo manje, bolje da je malo manje ždrijeve, ali rane, mora hrana doći da ga hrana počera. Ja sam vidio starijih konja, krupnih, uglavnom oni što tegle ili nešto. Ja, ima oni konji što ima gore, ima on... tonu i 100 kila konja, jednog ima tonu. Gore ovo je drvoreks, dole u Mrkonjiću. Mogu misliti, to je... Oni su konji, jedino oni su najveći, veći konji. Ali kad se pojave, je... kako izgleda? A ovo je sad, ona je sad tek u razvoju kobla ova. Definitivno. Ovo je sad, eto, ona je sad dva zubića uzela, dva zuba ima, uzela je, još nije. Eto, tri godine joj će biti. Sad u martu, tri godine pune. Ali ona će još ići, ko Bogu. Biće tu veselo. Moram je, rani me pomalo, rani met. Planiraš li sa njom ovako još dok podraste, malo i potkovati, šta? Potkovat ću nju, naučit je malo fijaker, imam dvokolicu, imam fijaker, malo se voza s njom, eto. S njom malo, učit je malo, i sedlo. No evo to ću s njom ako bude, vidit ćemo kako će biti sve. Lijepa je. Nadeš. Krupna. Jer bio sam ja gore, četiri godine sam sa jednim šarcom bio, 800 kila bio šarac. 4 godine prvo mjesto uzimo s njime, gor. Ali ako nijesam, eto malo sam, nijesam ovo leto, ovako da sad opet mora organizovat malo se, da iđemo to. Nek se vidi. I ona sad ima džem, pa. Aha. Prijeta. Opa. Op, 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 op. Ići! Četa! Pustio bi nju da nije mokro ovako. Otišla bi nizbrdo. Otišla bi onako sa ona do. Hop, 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 ne znam ona, pa nije ona me djema ima. Nije naučila? Nije djema naučila, pa nije tu, ustale samo bude. Jo. Udarila ona glavu. Pa eto gor, mora od još da sagne ova glava. Otre. Dio stvara na Šarapić. Poprekidaš je sve, jer lance prekidaju, jebi. To se rani, dobro. Znači, ono, na početku si se šalio. A? Šalio se na početku. Ja. moram vidjeti da se ne hrane, nadeš, jer ne kreknu. I da se ne urekne. Ja. Nije ga strah. Nije strah, umijeni su to što tiče vjeroće, nadeš. Samo konje konje, moraš ti... Nepredvidive. Ja. Moram uzeti ovo, sam ovo morao uzeti, ono imat je kuke popucaj. Preklan neki na kuke, ima tamo, ti su jasno tamo. A?
Ano, ano, ne pokari vam to kuka, sad se više prekidaješ ali. Evo vidiš, ispravljava to, gleda. Eto, vidiš kako to se... Gica se i... Polovi. Ja, jevi, sad ću, sad ću. Jaka? Eto, jevi, ovo je treći ulovar. Treći ulovar ovo. Znate, vidi. Vidiš na te visini. Vidjet ćemo, znate sad, ima imena vam, sad začini, pomalo, ima imena, pa ćemo vidjeti šta će biti. Još, znači koliko ostalo? A ima još dva mjeseca, malo ja ću odvam, je dva i pol mjeseca prilike. Ma sad treba sve, tako sad... Znači tam, mart, april, očekuješ prinovu. Martu, tam, mart. Eto da bude, što se kaže, s hajrom i na fakal. O to trebalo biti, ja zvorio pomoći. Pa što će ja, što bude dragi Allah rekao da ovo, što će ja, ne mrvi ja se ubit. Normalno. O sve što god se mora nabaviti nije ovaj problem. Problem u familiju da ta vunja se ne mora nabaviti, ali ovo se mora sve nabaviti. Ali ovo ne ima, neće ovo niko imati. Ja sam bio dole na onom, u ovim, odžaku bio dole. Svi su se zabrali, nisu imaju velike konje, svi sabirali ako kobili. Jer bila mršava, imala 640 kila, imala mršava bila kobila, imala sad dobila je 100 kila, 100%. A to je jedno, znači najbitnije mjenoća pametna, eto. To žena ne mjeri, ja ne ulazim vam, kad mu niđem, eto ovako, ona to sve čisti, red seđuje. Znači više je naučila na ženu? Ona je tu, nju rani, ona je. Samo eto, okreće mi se ovako u rep, ona me okrenje se vam, ona me zakača. Malo okreće se, ko široko je. Mhm. Pa sam planirao prigravati ovdje, a prigravati pa je pusti da voda. Još malo, ako ona bude još... Da napraviš ove jače, jel, nešto između? Ovdje ću imati, još zakovati, nešto zakovati, ovdje kravata napraviti, ovdje povuća tako. Da ne izbije ovo isra. Ja, nabar ovo i dolu betonu. Ovo ide. Četa, oca ono vidi. Ovo je vevio. Eto, jarane moj. Vidili smo sve. Obišli smo. Obišli smo sve. Tvoje imanje. Eto, sve smo obišli imanje, ovo, ono. I opet bi sad poželio svima sreću, veselje, zdravlje svim svojim učesnicima u toj našoj, toj lasta, taj udrugi. Svima što su s nama i želimo još da ko ima volju se uključiti, ima, more se uključiti. Da se uključi, da udruženje pravimo veći. Nisam pitao na početku, evo za kraj ćemo. Kako zdravlje? Zdravlje što tiče zdravlja dobro. Jesi najstariji član udruženja? Pa jesam, najstariji sam. Ako može Meša, onda mogu i mlađi, jel tako? Ja pozivam i stariji i mlađi. Ko želi, naravno. Imamo i stariji i ovako. I pozdravio bi Aziza i Rana, on je to nakon, on je u Brčkom dole. I on ima to udruženje, samo on je dole sad ovi... Nema puno dol njegovi je, pa mi mu u pomoć, on nama dođe, mi njemu, tako da se družimo. Da veće društvo bude, što god nas više ima, sve je bolje. Ovdje je više ljudi koji drže konje. Jest. Ima idol dobri ljudi, samo ima i ovi dole, Aldan ima 30 konja dole. On ima dole ti konja, ima više konja, samo nema, on ima te firmu, autobusa, oni laser autobusi. A on nema kad, ovako ko ja, da malo izvodi... Ti si u penziji, čovjek u penziji? Da on ima obaveze, ali dobar čovjek, i njega pozdravljam. Da bude zdrav i živ, i vesel, i sretan mu nova godina, eto. Još da te pitam. Iako si u penziji, voliš ovo, bi li mogao ovo sam? Pa ne bi mogao sam. Da nije pomoć supruge, djeta? Ne mene, supruga je tu, ja odem u lovu, pa budem čitav dan i dok u po noći dođem, ona to namjeruje. Sve ćemo imam napravio sa pojlice, sve sam pojlice, ima i položi sijena, žito, dadni, oto, iskida, očisti, ona čisti vam, ja dole, ona je čisti, ona vam go. E, svaka čast. I tako da, eto, da smo udruženi, ja i ona. I vi ste jedno malo udruženje. Malo udruženje, ali lijepo udruženje. Eto, sve najbolje vam. Hvala ti. Eto, pa ćemo dalje, ćemo tamo se, opet vidit ćemo još dalje se tam do kraja danas. Puno sreće, evo i u ovoj novoj godini i s narednim. I vama, i svema gledalcima što gledaju nas, da budu sretni i veseli, ovako koji mi.
i da se udružuju, da se ne rastaju. Svi. Svaka čast. Ajde. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.